Evo, poštovani gledalci, dobar dan. Nastavljamo priče sa našim ljudima po Americi što žive. Sad, zbog koronavirusa nije moguće putovati nigde, pa eto, zahvaljujući internetu i tim tehnologijama, sam u stanju da vršim intervjue i u Njujorku, i u Italiji, i na bilo kom kraju sveta. Mi danas nastavljamo priču sa našim drugom Ilijom Đurkovićem, koji živi u Americi već duže od 30 godina i koji je zaista iskusio i ono što kažu Jevreji, i imati i nemati, i lepe momente i teške momente u životu. Prošao je nekoliko tih administracija, i republikance i demokrate. Sad su ove godine izbori. Mi se svi spremamo, eto, vi koji živimo u Americi, koji imamo pravo glasa, da glasamo, da li ćemo glasati za republikance ili demokrate, to sve zavisi od nas. Ali evo, Ilija će nam malo objasniti kakva je razlika između te dve stranke. Ilija, ti se dosta razumeš u to i dosta si proučavao. Kaži mi, šta možemo da očekujemo ove godine na izborima? Pa možda možemo da očekujemo što smo doživjeli 2016. godine. Ti si bio ovde 2016. godine i znaš kakva je bila situacija. Recimo, Hillary je dobila 2 miliona više glasova nego Trump, ali Trump je postao predsednik. Razlog tome je malo neobičajni sistem za nas Evropljane. Ovo se dosta razlikuje nego što je recimo tamo na Balkanu. Na Balkanu ti možeš da pripišeš nekih 50 ljudi koji su mrtvi i neki stotinak koji su po inostranstvu već 30 godina i da dobiješ izbore sa dva glasa više ili tri. Ovde nije tako, ovde ima 50 država, svaka od tih država ima svoj glasački popular vote, ono broj glasova i ona država koja ima najveći broj glasova daje sve delegate za predsednika. Znači Kalifornija, recimo, koja je najbrojčanija po stanovništvu, ima 39 miliona stanovnika, nek pobede samo za dva glasa više demokrate ili republikanci, svih 55 delegata idu u korist pobednika. Znači, i to se broji na kraju, znači mora neki kandidat da ima preko 270 delegata da bi postao predsednik. Znači, vrlo prost sistem, ali u neku ruku je malo komplikovan za nas Evropljane koji nismo na to navikli, pošto mi brojimo, kao što sam navikao, i ove mrtve i one koji su po 30 godina u inostranstvu i ne pojavljuju se i tako. Situacija je pre 4 godine, ti se sećaš, bio si u Americi. Hillary je pobedila, većina su verovali da će Hillary da pobedi, jer demokrati su imali dobru kampanju i sve, međutim, Trump je imao sjajne strategije i imao je hrabrosti da u toj predizbornoj kampanji konstantno napada jednu od najvećih sila sveta, zapravo drugu industrijsku zemlju u svetu, Kinu, jer znate, trebalo je imati hrabrosti za tako nešto, da otvoreno govoriti protiv Kine, da ona uništava američku ekonomiju, da je oterala sve poslove iz Amerike napolje i ljudi su se, pogotovo tamo onim državama gde su uglavnom plavokošuljaši, oni koji su radnici, oni su bili upućeni na to da su hteli, znaš, neke promene u tom smislu da sačuvaju poslove za sebe, za svoje porodice, i to je kulminiralo i donelo je pobedu Trumpu. Bio je i drugi faktor. Bio je i drugi faktor kad su izbori u pitanju, ovde je jako bitno, verovatno kao i na Balkanu, da imaš svoje dobre kampanje, menadžere i stratege. Znači da onaj koji ti vodi kampanju da je izuzetno dobar strateg i oni su recimo tako Trumpu dali jedno dve, tri opcije, ako ne dobije u Pensilvaniji ili Floridi, da mora da dobije tamo u nekim drugim državama, Wisconsin i tako. Jer ima dosta država koje su prilično ujednačene po tom rangu glasova za republikance i za demokrate. Znači, tu može samo malo da prevagne na onoj vagi, samo hiljadu ili nekoliko hiljada glasova i da svi delegati odu u korist tog kandidata. E sad, on je tada imao grupu jako, jako inteligentnih i vrlo pametnih ljudi na čelu sa Steven Bannonom, pa je bila onda Kellyanne Conway, pa čekaj, bio je onaj Busit i bio je ovaj jedan, tad vrlo mlad, imao je skoro 40 godina, Brett Pascal. On sad ima 44 godine, on je sad glavni Trumpov menadžer. On je sad bio mislim da je bio za mediju, direktor medijske propagande je bio tada i bio je jako, jako inteligentan i sad je on Trumpov glavni menadžer. Ima svega 44 godine i verujem da ako bude stavio sve one stvari koje su bile pre 4 godine, pošto ima to iskustvo iz kampanje, da Trump može ponovo da pobedi.
Na drugoj strani Joe Biden ima pomoć prvo sad mnogih od ovih Bloombergovih menadžera, zatim od Obaminih. Isto tako on predviđa da će njegov running mate, onaj koji će s njim da ide, biće Elizabeth Warren, žena koja je jako pametna, jako inteligentna i koja hoće isto drastične promjene u američkom društvu, više na ta socijalna izdavanja, na tu socijalnu pomoć, na što u većinom demokrati idu, da zadovolje širok broj ovih masa koji nisu najbogatiji, nego koji su tu srednja klasa i recimo oni malo siromašnijih od te srednje klase. Dokle na drugu stranu republikanci idu drugom politikom, da se pomogne da oni koji imaju novca, znači oni koji su bogati, da mogu da investiraju i na taj način otvaraju nova radna mesta, otvaraju poslove i zapošljavaju stanovništvo. Znači radi se o dve sasvim različite strategije, znaš. Sad ne može se kaže koja je bolja, jer svako od njih ima i svoje prednosti i nedostatke. Isto kao i tamo na Balkanu, svaka partija ima nešto dobro što hoće da plasira, ali ima i dosta negativnih stvari. Tako da je i ovdje takva situacija. Ja mislim da će možda vrlo lako se desiti da bude repriza od 2016. godine, kada su demokrate dobile većinu glasova, ali je Trump pobedio. Znači, to može isto tako da se desi i ove godine, jer mi znamo da tu su ima ključnih država. Jedna od najključnija je tvoja država, ta Kalifornija. Gdje su demokrate pobedile, da. Da, i oni konstantno tu pobeđuju, demokrate konstantno pobeđuju u New Yorku, pa i u Illinoisu, tamo gdje je Chicago, znaš. Međutim, ima ovih drugih država gdje republikanci uzimaju. Recimo, Kalifornija ima 39 miliona stanovnika i daje 55 tih delegata. Onda druga je Teksas, koji ima negdje 29 miliona, 10 miliona manje nego, a i daje 38 delegata. Pa na trećem mjestu ja mislim da dolazi New York i Florida, koje su tu vrlo blizu, zapravo Florida je treća po broju stanovnika, ima negdje oko, da li 21, 22 miliona ili tako, i Florida i New York daju po 29 delegata i dolaze zadnje dve u tvojoj grupi od šest najvećih država, to su Illinois i Pensilvanija, koje daju po 20 delegata. Međutim, postoje još neke države poput Ohaja, Viskonsija, Michigana, Arizone, koje, da kažem iskreno, broj demokrata i republikanaca je približno isti. I kogod pobedi tu, daće sve delegate ili republikancima ili demokratama. Znači, u ovih deset država stratezi, ti kampanj menadžeri moraju biti krajnje oprezni i stvoriti bar dve ili tri opcije. Ako se izgubi, recimo, Ohio ili Michigan, da se dobije Illinois ili Pensilvanija, neke od tih država. Mi smo rekli sad na početku da su Kalifornija je tradicionalno demokratska i dobro, u većini slučajeva glasali su oni za republikance kad je bio Ronald Reagan i tako, ali u principu dobro, je to je zato što je on glumac bio, pa zato. Pa to je ono što, to je ono što donosi pobedu ovde. Pazi, vrlo mali, možda 20% ljudi glasaju po svom partijskom ubeđenju. Znači, kao i tamo, ako je SNS, oni će za Vučića. Tako i ovdje, možda 20% glasa za demokrate ili republikance po svom političkom ubeđenju. Međutim, onih 80% se vezuju za čoveka. Znači, ti ako daš dobru propagandu, ako si ti taj, kao što je bio Obama, recimo, ili tako, ti možeš da dobiješ izbore vrlo lako. Vrlo lako. Jer, kažem, približno je ovo, mi smo navili ovih 10 ključnih država, ali imaš i u onih drugih 30 država gdje odnos republikanaca i demokrata prilično ujednačene, znaš, i koliko je tvoja ta mogućnost da ti pridobiješ te ljude, da osjetiš šta je njima najbitnije, jer ne govorim u svakoj državi istu kampanju, znaš. Da. Tako da, kad bi ti uporedio sada vladavinu Obame 4 godine i 4 godine Trumpa, kakva je razlika u životu u Americi? Pa znaš kako, Obama je došao na vlast 2009. posle, a ja bih rekao, najveće ekonomske krize u ovom 20. veku, zapravo tad je bio već 21. vek, u 21. veku. To je bila najveća ekonomska kriza, veća čak i od one 29. do 33. godine o kojoj smo mi pričali. Ali smo mi sad znali ekonomske mere poput odloženog plaćanja, kredita, fiskalne politike i tako da pomognemo državi. I on je uradio jako dobar posao, u tih 8 godina. Biden je bio njegov potpredsjednik, verovatno je puno toga naučio
I zbog toga je on dobio tu te izbore u okviru demokratske stranke, da bude kandidat demokratske stranke. Baš zbog toga najviše što je bio Obamin učenik. Jako je mnogo stariji od Obame, ali dešava se tako da učenici nadmaše svoje profesore, znaš. Pa i meni su na ekonomskom fakultetu se kleli profesori u samoupravni socijalizam, iako sam ja govorio da je to utopija obično, ali eto, dešavale su takve stvari. Sam otišao, nisam se slagao sa sistemom i eto, to je to. Mislim da je Obama uradio jako dobar posao, uradio i Trump dobar posao, jer predviđali su svi da će početi kriza odmah posle Trumpovog dolaska na vlast, jer govorili smo i o tome prošli put da svakih nekih 8 do 10 godina se pojavljuju ti ciklusi kad privreda pada i kad nastaje period nezaposlenosti i te ekonomske krize. Međutim, Trump se održao 4 godine, on i dalje terao tu privredu, rasla je, išla je u korist američke, smanjio je dosta deficit. Međutim, šta se dešava, da je jednostavno ova sad kriza, ovaj koronavirus ga je dosta omeo u tome. Inače, privreda je išla dobra, išla bi i dalje, sigurno ove godine, sad ne znam, za sledećih nekoliko godina šta bi bilo, ali što se tiče sad ovog sadašnjeg perioda, on je jako, jako dobro vodio. Znate, treba imati hrabrosti da jednoj drugoj industrijskoj zemlji sveta, da im otvoreno kažeš da nas pljačkaju, da novac odlazi odavde tamo, da imamo veliki deficit s njima. Znaš, to mnogi demokrate nisu smele, oni su više na fin način. On je otvoreno. Kad su neke države tamo iz okvira, sa Novog Zelanda, recimo Australije, još neke, htjela je neki broj tamo imigranata da pošalju ovde u Ameriku. On je kazao, šta će meni njih, imam ih ja dovoljno ovde. Mislim, on onako malo grubo govori sa političarima drugih zemalja i to, ali u velikoj meri ima pravo. Ima pravo, ne može, američki narod mu to ne osporava. Ne osporava mu ni tu nekakvu bahatost i to kako se ponaša prema drugim političarima, ali sve je to u interesu Amerike. On je obećao, Amerika na prvom mestu, pa sve ostalo dalje je. Znate, prvo će voditi računa o Americi, pa tek o drugim zemljama. I on se time vodi. Sad, voleli neki ili ne, kako se kome svidi, to je to. A kako se održavao život za vreme Obame i za vreme Trumpa sad za običnog čoveka, radnika, čoveka koji radi za neku dnevnicu koja tek pokriva one životne troškove? Pa, znaš kako, Obama ima mnogo više tih socijalnih mera. Međutim, ako tu vediš veliki broj tih socijalnih mera u ekonomiju i u privredu, može da bude vrlo negativno što se tiče tvog deficita, tvog balansa, jer ti trebaš da izbalansiraš svoje prihode državne i svoje rashode. Sad ti ako nisi dovoljno dobar strateg da ti to izbalansiraš, može da bude jako negativno. Jer znaš, jer ako ti imaš samo ta izdvajanja za te... Da ti kažem iskreno, ti si ovde u Americi koliko dugo? Ti si došao posle mene, verovatno, negde to 30 godina ili 25 godina si u Americi. Ne, 20 godina. 20 godina, eto, došao si možda sa par hiljada dolara, sad imaš par stotina hiljada dolara ili miliona. A daj Bože da si u pravu, ej, ajde ponovite još jedan put. Možda je dobio neke pare, otko znaš. Ne, da ti kažem ti ovako, da u Americi nema osnove da neko počeće od sebe, da neko bude siromašan. Znači, svako ko hoće da radi i ko ima malo mozga u glavi, nema nikakav razlog da bude siromašan. Ti se sećaš 91. godina, ja sam tad došao drugi put u Ameriku 91. godine sa svega 400 dolara u džepu, jer su mi blokirali tamo, Milošević mi blokirao sve račune u banci, ja sam sa 400 dolara došao u džepu, imao sam neke prijatelje za razliku od prvog puta, kod kojih sam mogao da prenoćim, da budem, ali sam već našao posao, trećeg dana sam našao posao i konstantno sam imao posao sve do pred 3 godine dok sam penzionisao. Znači, ima taj stvar, ako ti, znači svako ko hoće da radi može da uspe u Americi, međutim ta izdavanja za te koji neće da rade, koji su kao nezaposleni, koji glume nezaposlene i tako, to nekad može da uništi državni budžet, jer vi dajete pare ljudima koji su u suštini lenji, koji neće da rade, koji neće ništa da postignu u životu, njima je dovoljno da imaju šta da pojedu, da imaju pun tanjer dan, ne pun, ali poluprazan tanjer danas da doručkuju i ručaju večeru, i oni su sretni s tim da im država plati stan i tako. Ja znam čak i naše ljude ovde koji su po 20 godina na nekom disabilitiju i tako, uzimaju pare od države, država im plaća deo stana i žive tako, životare, njima je dobro, ja znam. Ali mi govorimo od onim ambicioznim ljudima koji hoće nešto da postignu, koji su došli, koji hoće da stvore nešto za sebe, za svoju porodicu i tako. I ja znam po sebi, eto ti, 21. godina nije bilo davno, došao sa 400 dolara, sad
tri kuće ovde, tako da možeš da vidiš. Prema lepo je imati tri kuće, ali treba plaćati te imaš kredite i sve te obaveze. Tako je, imaš kredite i rashode, to mi volimo malo da se hvalimo, znaš, nije to sve tako, jer imaš ti milion svojih rashoda od otplate banci, preko poreza, preko osiguranja za kuću i tako, nešto se slomi, to su sve po nekoliko stotina dolara troškovi ili hiljade dolara troškovi. Tako da mi moramo i o tome da razmišljamo malo. Ali da, tako, malo salu sada, na stranu. Mnogi naši Srbi su za ovoga Trumpa, jer da. Hillary niko nije voleo zbog Clintonovi koji su eto izvršili to bombardovanje Srbije, koji su nas napali. Pa kakve su šanse da Trump ove godine opet dobije, iako su ga recimo pokušali da ga zbace sa vlasti, sa razno raznim makinacijama? Znam, sve je to poznato. Pazi ovako, nije da samo Srbi nisu voleli Clintonove, i gomila Amerikanaca ih nije volela, bili su im antipatični, i iako je Hillary dobila većinu glasova, preko 2 miliona glasova imala više nego Trump, ovaj Trump imao sjajne te strategije, rekao sam već, Bannon, pa sad ovaj njegov nov menadžer, on je znao da dobije državu po državu, one ključne države koje su bile bitne. I ja sam ti napomenuo na početku da može se desiti isti scenario može sada da se desi 2020. godine, da demokrate dobiju većinu glasova, ali da Trump pobedi. Jer on i sad ima sjajne te, ovaj Brad Pascal, on ima to iskustvo od pre 4 godine, mlad je, 44 godine, ambiciozan. Znači ti ljudi mogu da ti donesu pobedu, vrlo lako, ako se ti osloniš na prave ljude. Ja znam jednog našeg, čiji je gazda otvorio firmu sa dvojicom Srba i sa još trojicom Amerikanaca. Njih petorica i gazda su otvorili firmu, sad je to multimilionerska firma, znači multimilionerska za 30 godina. Znači ti ako imaš pouzdane ljude oko sebe, ljude koji su ambiciozni, koji razmišljaju samo o uspehu, ti možeš da postigneš nešto. Pa ja verujem da je takav i tvoj slučaj. Ti si došao sa nekim ambicijama da nešto postigneš. Dobro, nisi milioner, šalim se ja to. Ja volim tako da se družim sa tim ljudima, pa onda... Ali bolje ti sigurno nego si ostao u Srbiji. Daleko, daleko bolje, ja mislim, verujem. To je sve relativna stvar, ti pravo kažem. A što se meni lično tiče, meni bi bilo mnogo bolji život da sam ostao u Srbiji. Ali zbog dece i vidim da... Za mlade ljude u Srbiji zaista budućnost je veoma, veoma diskutabilna. Kolike su šanse uopšte da se nađe i posao i da se ostvari nekakav pristojan život za pristojnu platu. A pogotovo sada kada se u Srbiji događa i to da je sve veći broj izbeglica koji dolaze u Srbiju, da je to sve sad pitanje kako će to dalje da se odvija. Trump je ovde sa tom nekom imigracionom politikom dosta zategao i sada znaš i sam da kogod želi da pokrene neki proces za green kartu, da to sad ide dosta sporo i mnogo teže. Čak i te udaje i ženitbe se sve više kontrolišu i sve više ljudi bude i odbijeno. Postoji to, međutim oni nikad neće moći hermetički da zatvore Ameriku, bez obzira što ona ima dva okeana, sa jedne i sa druge strane, i što je dosta daleko od Evrope i to, ali nažalost ima ovde ove iz Južne Amerike koji masovno dolaze. Da. Sad već prebacuju ih i brodovima, prebacuju ih i helikopterima i tako, one koji imaju para. Tako da nije baš tako jednostavno zaustaviti tu veliku. Ja bih se vratio malo na tvoje pitanje što ti kažeš. Pa znaš šta, jeste negde tamo bilo dobro do nekih 80-ih godina u Jugoslaviji pa i u Srbiji, međutim od vremena Miloševića počeo je počeo je genocid nad tim srpskim narodom. Baš u tom smislu, nije bilo posla za omladinu i ona je odlazila u inostranstvo. Niko ne ostavlja oca, majku i to da bi otišao u inostranstvo tamo, gde mu je nepoznato. Znači, ljudi su masovno bežali i niko ne zna taj podatak, ali se pretpostavlja da je negde oko 700-800 hiljada samo za tih 12-13 godina Miloševićeve vladavine otišlo iz zemlje. Znači, 700-800 hiljada. Mi tamo kukamo na Pavelića koji je pobio milion Srba sa mržnjom na licu. Šta radimo sa našim političarima? Što i dan danas se, znaš, ne vode računa o tome da omladina ostaje tu, da ljudi ostaju. Niko neće da ostane da bi radio, da bi samo preživeo. Ko bi ostao zbog toga? To ima, dođi ovde u Ameriku i izdejstvuj taj disability i moći ćeš da živiš kao i u Srbiji kad radiš ti, za te male
pare za 300-400 dolara koliko je ta plata. Tako da, ja mislim da su ti srpski političari najviše upropastili Srbiju od 80-ih godina pa na ovamo. I niko drugi. Mi možemo da se ljutimo i na Clintonove i na koga hoćemo, da su svi uzroci naše nesreće, ali naša nesreća stoji u tim našim političarima do ovih dana. Vučić, a da li ti nažalost, misliš da je Srbija uvek bila samostalna zemlja ili da neko drugi ne vlada našim političarima i našim zemljom? Da su naši političari samo ono glumci koji se pojavljuju na televiziji i pričaju neke priče? Postoji ta opcija da oni odu na zapad i tamo im zapad obeća puno toga za njihove interese, lične interese, znači i novac i ovo, i sad oni samo rade ono što je u interesu jedne ili druge političke strane na svetu, znači nešto što je u interesu Evropske zajednice ili Rusije, možda sad i Kine i to, znači više vode računa o svom ličnom bogaćenju nego o egzistenciji svog naroda, što jeste tragedija. Svaka zemlja je toliko dobra koliko ima dobre političare, da znate. Znači, koliko imate dobre političare da vode tu zemlju, toliko ste i vi uspešna zemlja. Ja gledam sad Vučić, mnogi pljuju po njemu, znaš, ima. Međutim, ja mislim da on dosta dobro sad vodi. Pokušava nešto da postigne u toj zemlji. E sad, imaš ljudi koji su obogatili abnormalno tu, dok su bili pre u Demokratskoj stranci, gradonačelnici Beograda i to, nekoliko stotina miliona evra. Kako je on mogao stakne nekoliko stotina miliona evra što je bio gradonačelnik Beograda ili imao je neku funkciju u policiji? Kako je, na osnovu čega je stekao? Ja nisam stekao tolke pare ovde u Americi, ali sam radio, da ti samo ponovo, 7 dana nedeljno po 12 do 14 sati svakog dana. Znači, 7 dana nedeljno, 360 dana, nisam radio 365 dana, imao sam 5-6 dana u toku godine slobodno, ali sam veći deo, kao i ti što radiš tu, ja znam da i ti radiš. A kaži mi, da li ti smatraš da je dobra politika i dobra ekonomija prodavati državne resurse? Jer ono što se događa u Srbiji od pada Miloševića, krenulo je da se privatizuje. Krenulo se te privatizacije, gde je sve što je bilo državno postajalo privatno, ali da bi pre toga neko to otkupio, te firme su uništavane i kasnije preprodavane. Najveća tragedija je prodavati zemlju i prodavati izvore vode. A to se, nažalost, sad događa. Pa vidi ovako, mi smo se malo udaljili od te teme između izbora u Americi, ali to skače i Srbiju isto. Ja sam spomenuo malo pre da sve zavisi od političara, šta oni dozvoljavaju i koliki su njihovi lični interesi. Znači, oni se svi ulaze u politiku i bore se zbog svojih ličnih interesa, ne zbog interesa cele nacije ili zbog interesa naroda, ili da vide tu Srbiju da ne bude među 5 najsiromašnijih zemalja u Evropi, nego da bude negde u središtu Evrope. Ne možemo da budemo najbogatiji u Evropi, daleko smo mi od toga, ali bar da budemo tu negde oko 30. mesta u Evropi po bogatstvu. Kad su nas prestigle zemlje iz istočnog bloka, počeši od Litvanije, Estonije, Poljske, Češke, Slovačke, Mađarske, Rumunije, Bugarske, Albanije, koji su bile daleko iza nas po tom prirodnom bogatstvu, onda mi trebamo staviti prst na čelo i da se dobro zamislimo zbog čega je to. Nije sve u zapadnoj Evropi, Americi i tom, nego tu problem tu u nama, u našim političarima koji jednostavno ne uzimaju za ozbiljno. Prodavanje tih resursa je, znaš kako, ja bi možda one glavne privredne grane, kao što su recimo pošta, elektrodistribucija i to, držao pod nekom državnom kontrolom, ali bi prodao 50% stranom kapitalu i nek strani kapital to vodi, ja znaš. Znači, ti imaš nekih 50%, niko ne može ti to uzme i niko ne može maksimalno da kontroliš i da eksploatiše to, ali može da se eksploatiše u smislu proizvodnje i tako, poboljšanja ljudskih resursa, znači više rada, discipline, organizacije, jer organizacija posla je jako bitna, je, znaš, isto kao i ta radna disciplina, što mi nažalost nemamo tu na Balkanu, ali to su ti glavni faktori da bi ti tvoja privreda krenula malo gore. Ti kad pogledaš recimo u ovim skandinavskim zemljama koje su i najbogatije, Danska, Švedska, Norveška, Island, postoji jako dobra ta radna disciplina i oni se vode time da rade za dobrobit svoje zemlje, ne za svoj lični interes, kako će šta da iz te svoje firme stavi u svoj džep, da pretvori, da se ono bogati, ali kod nas je to, nažalost, vrlo rasprostranjeno, više zbog tog siromaštva, nemaštine i zbog tog lošeg odnose što ljudi vide da ovaj je ukrao toliko i toliko, pa nije išao u zatvor i nije kažnjen, pa kaže, pa kad je on mogao, tako mogu i ja. Ja isto imam jednu glavu, dve ruke i dve noge, što ne bi mogao ja to da uradim, jer znaš, tako da
To će možda i Ameriku da pojede, ti kažem. Da, šta misliš, da li su američki političari toliko korumpirani, da li toliko rade za pare, za interes nekih korporacija, da li zastupaju tako neke lobiste? To je tačno, ja se slažem, ne kažem ne, nego kažem da. Mnogi lobisti, mnoge ove kompanije apsolutno daju za te izbore, kad dolaze izbori, ti daješ donaciju, znači daješ pare za tog ili tog kandidata. Međutim, uvek tu postoji jedna mala linija, skoro nevidljiva dole, gde on kaže, znaš šta, ili bi mogao ti da pomogneš malo farmaceutsku industriju, ili bi mogao da zaustaviš izvoz kineske robe, što se tiče garderobe i to, da naša privreda malo krene i tako. Postoje to, to postoji i i tako i treba da bude, ali se odnosi na to na američku privredu, za dobrobit američke privrede, znači, postoje ti lobisti, stvarno oni daju, pa evo ti, Maryland i Virginia su dve najbogatije države sad u Americi, a isključivo su bile poljoprivredne države i bile su tamo u drugom delu po bogatstvu, znači u onih 25 siromašnijih država u Americi. Ali zahvaljujući tom broju lobista, kojih ima nekde oko 1,5 milijuna i koji žive u Virginiji, oni rade u Washingtonu, DC-u, ali žive u Virginiji i Marylandu, i onda kad se radi ona income tax, oni prijavljuju te svoje prihode od 700, 800 i preko 1 milijun i 2 miliona dolara, koje dobijaju zahvaljujući tome što lobiraju za ovu ili onu farmaceutsku industriju koju će tamo primiti kongresmenu, jer onaj ko je, kako se kaže, onaj ko je bliže suncu, taj se najbolje ogreje. Tako i oni koji su bliže Vašingtonu, tamo imaju mnogo više dodira sa tim kongresmenima, senatorima, koji su jako bitan faktor tamo za američku političku scenu i koji mogu da određene ideje. Pa tako je bilo i sa bombardovanjem Srbije. Milošević je sedeo u Beogradu, Albanci su slali svoje tamo lobiste koji su lobirali, jer to nigde u svetu nema da ti neko uzme deo tvoje zemlje koja je 1000 godina tvoja i da napravi od toga državu. Ali eto, da, desilo se zahvaljujući tome što su bili, mi smo uvijek govorili, nisu oni puno pametni, međutim ispali su mnogo pametniji od Srba, jer su lobirali tamo gde je trebalo lobirati, davali su pare tamo i stekli su to. I sad ti trebaš, koliko ti sad godina treba da bi ti to nešto vratio na svoje mesto kao što je pre bilo? Možda i nikad. Pa nema ko da se vrati, problem je. Vidiš da i Srbija odlazi omladina, ovi stariji umiru. Da, pa. Dotakli ko smo će tu to temu. Da naseli? Znaš. Da, da. To je tačno, tako da ja se slažem tu apsolutno s tobom. Mislim da što se tiče te političke situacije, jako je nezahvalno u Srbiji. Vučić nešto pokušava, koliko će uspeti, bitno je, mislim, on pokušava da otvara, da zadrži tu omladinu, da ne beži, međutim, ako uspe u tome, samo ako u tome uspe, da zaustavi taj odliv stanovništva iz Srbije, bit će dobro, znaš. Jer, ali nije samo to, vidite, svi su kritikovali Merkur, ovu kancelarku Nemačke, kad je ona dozvolila toliki broj izbeglica da dođe u Nemačku. Međutim, to je pozitivna stvar, tebi treba radna snaga. Ti kako misliš ti da razviješ industriju, da otvaraš nova radna mesta ako nemaš radnu snagu? Znači, ona će sad da vraća, verovatno, ove starije i tako, davat će im neku malu penzicu da se vrate nazad, kao što je radila i sa Bosancima našim, a zadržavat će ove mlade koji su se tu afirmisali, koji rade, koji su već primili taj nemački način života, mentalitet, naučili jezik i ako ne, njihova deca, njihovi unuci će postati Nemci. I kad pogledaš fudbalski tim Francuske ili Nemačke, koliko ima crnaca, koliko ima. Dobro, možda su oni pravi Nemci za koje se Hitler borio, možda on to i hteo kad je krenuo u ratove, ali mi to sad ne znamo, ali tako je to. Pa dobro, pazi, ja definitivno znam da je i Amerika dosta, američka ekonomija dosta napredna, baš zahvaljujući tim novim imigrantima. Mnogi, ali pazi, u Ameriku uglavnom ljudi dolaze sa puno para ili neko ko ima ideje da se obogati, da napravi još veće bogatstvo. Dok sad trenutno u Evropu, sve te izbeglice iz Sirije, to su uglavnom ljudi baš izbeglice, baš su ljudi bez para, bez ičega. Da, ali su jeftina radna snaga koja će držati nemačku ekonomiju, neće dizati inflaciju, jer bit će sretan da radi za manje para nego što Nemac radi. Znači, to je jako bitno. Ti moraš da gledaš i te druge ekonomske faktore, poput inflacije, protiv nezaposlenosti, zaposlenosti i te druge parametre. I možeš na osnovu toga da vidiš da je to jako dobar potez što je ona napravila. Njoj je trebalo u suštini radna snaga za tu nemačku industriju da bi ona napravila novi bum kakav pravi otprilike svakih 10 godina. Međutim, i tamo je natalitet dosta mali i tako, mislim,
da je njima potrebna ta radna snaga. Ne možda ove godine, ali za narednih 3-4 godine će im biti potrebna. Ako hoće više da reinvestiraju u tu industriju, znaš. Znači ti misliš tih nekih milion i po Arapa koji će da se naseli u Srbiji, to će da nama pospeši industriju. Ne govorimo za Srbiju. U Srbiju teško će oni doći u Srbiju. Oni traže industrijske, bogate zemlje. Znači, svi putevi, ja sam slušao kad jedna Sirika kaže, svi kažu idemo u Nemačku i idemo u Nemačku. Ne govore za Srbiju i to. Uglavnom su aktuelne te bogate evropske zemlje. Srbija je među najsiromašnijima, ona može samo da im služi kao prolazni tranzit da idu, a da se zadržavaju u Srbiji teško. Teško je. Ali kažu da postoji neki zakon, da je Srbija potpisala zakon sa Evropskom unijom, da sve izbeglice koje oni ne žele da prime, da će Srbija da ih prime nazad. Ako to postoji, onda je za neko od tih naših političara da to dobio pare. Dobio je pare, jer to nije urađeno bez ikakvih razloga, mislim, koji bi to normalan čovjek uradio. Znači, nešto mora da stoji za toga, ili su im obećali neku izgradnju ili nešto, ali ja čisto sumnjam da su oni to uradili čisto iz kumulativnih razloga da prime toliki broj izbeglica sa Bliskog istoga. Nije Srbija izazvala rat u Siriji, tamo i u Iraku, zna se ko je to izazvao, pa treba taj da ih primi, mislim, ako su stvorili takve uslove i haos tamo u tim zemljama. Mada, ono što si ti malo pre pomenuo, ja bih se vratio na to, tačno je to da većina dolaze ovde sa parama. Većina i u zadnje vreme, ovi naši koji dolaze, jer veruješ ti, dolaze ljudi sa nekoliko stotina hiljada dolara. Meni je trebalo, recimo, da radim 10 godina da bi ja uštedao pare, da stavim jedan određen novac za down payment, znači za kuću da dole da stavim, nekih 30%, i da ostalo uzmem kredit. Oni dolaze ovde i za keš kupuju kući. Ne samo ovde u Njujorku, nego kupuju i dole na Floridi. Da ima jednu ovde, da bude preko godine ovde, a zimi da ide na Floridu. Znači, koje su to pare? 500-600 hiljada dolara, kako oni to prenose iz Srbije i kako ih niko na tome ne hvata, to ja ne znam, ne znaš. Ali znam ljude koji to rade. Mislim, viđao sam ih po crkvama i tako, i hvale se, i to je to. Jel, ipak trebaš kupiti kuću za keš, nije to malo, to je 200-300 hiljada. Nije malo, pa dolaze ljudi sa dosta para, ja sam upoznao isto par nekih mlađih ljudi koji jednostavno kupuju neke fabrike, kupuju neke biznise, to su govore cifre od nekoliko stotina pa i nekoliko miliona dolara. Tako je. I sam se pitamo, dakle, sad verovatno su ti ljudi napravili pare tamo i sada to žele da oplode malo više. I, nažalost, normalno, nisu uložili pare u Srbiju ili u Crnogoru ili bilo koji deo te bivše Jugoslavije. Ili Bosnu, recimo, tamo. Da, ili Bosnu, nego su došli ovde. Jer ovde im je nekako sigurnije da ulože. I da, to je ono što je vrlo važno. I ovde se pere ulaženje. Novac. Ovde se niko ne pita ništa. Ovde se pere novac, ti ako imaš, ti kupiš kuću. Niko te ne pita odakle ti te pare i to. Pogotovo ako kupiš za keš. Ako tražiš ono, uštedio si 30.000, 40, pa hoćeš kredit, onda ti oni traže za to. Kako si ti uštedio tih 20-30.000, gde si radio i sve one podatke zadnje dve godine, koliko si plaćao taksu u Americi i sve. Ali ti ako doneseš 300.000 keš, kupiš odmah, niko te ništa ne pita za to. To je tvoje i gotovo. Pa, mora da malo razjasnimo situaciju, šta je keš. Da li ti daješ ček na 300.000 ili daješ 300.000 u papiru u kešu? 300.000 u papiru u kešu ne možeš da daš, ideš u zatvor odmah. To treba da znaš. Ne, ček ti možeš u čeku da platiš. Pa kako sam ja moju kuću platio u čeku? Prodao sam ono ali, i platio sam znaš kako, kad se u Srbiji spominje keš, to se spominje ono, to se spominje ovo. Aha, da. Znači, to za Srbiju. Preko 5-10 hiljada koliko odmah se prijavljuje ARS-u, tako? Kakav je zakon? Pa nije. Ti ispunjavaš income taxu na kraju godine. Ja sam ispunio income taxu, prodao sam ovu jednu kuću, drugu sam kupio i to je to. Znaš, nisu oni ništa meni, nisu me sada progonili, to je bilo pre 3-4 godine. Nisu te progonili, tako? Nisi ti, pazi, ja sam čuo za neke ljude koji su došli, kupili kuću, platili milion i po dolara, u kešu, ovako se platili. A dobro, to da. Keš. Da. Znači, govorimo o tome koliko je teško ovde na neki način. Pazi, ja znam ja nisam toliko bogat, velike ja tako pare i ne plaća taksu. I najveći mu je problem, ne može da kupi kuću, jer sve pare ima u kešu, a ne može da se kvalifikuje za kredit. Pa to je Amerika, znaš šta, onda je malo pametniji, on je trebao da radi
to malo na legalan način, da bilo šta što radi, pravi, da prijavljuje neku taksu državi i tako, i da povremeno bar stvori za taj down payment. Jednom ti staviš down payment, posle kad je kuća na tvoje ime, ti možeš onda malo više da otplaćuješ tu kuću nego što bi trebalo normalno, i možda je otplatiš za 2-3 godine ako si imao toliko keša kod sebe, onda si ti okej. Okay. Amerika u suštini štiti taj dolazak ljudi sa parama ovde. Njima su malo problem ti ljudi koji dolaze ovde sa drogom i koji se bave kriminalom, oni su problem. Ali inače ovi što dođu s parama, oni će te... Ako i ti uradiš dobrog advokata, on će te fino posavetovati šta da radiš sa tih milion dolara što si donao u kešu. On će te jako fino posavetovati kako da izbegneš i zatvori bilo kakve probleme što bi mogao eventualno da imaš sa tim. Tako ja sam da... odlazio dosta u Miami i tamo sam video izuzetno skupe apartmane, skupe zgrade u centru Miami-a. I kad pogledaš da, noću, ja tamo, kad pogledaš ja sam noću da... samo je možda 30% tih apartmana useljeno. I kažu da se tamo sve kupuje za keš i da je to uglavnom sve Južna Amerika. I da su to najverovatnije pare koje nisu baš najčistije. Pa dobro, imaš i takvu situaciju i u Beogradu, eto u Beogradu na vodi. Isto 10% ili 5% apartmana je kupljeno za keš i gotovo. I niko ne postavlja pitanje. Mi hoćemo da budemo kao Amerika, samo mi smo još uvijek daleko od Amerike. A imamo i tu ideju, to imamo ideju, mislim, ovi naši političari tamo i krimosi to, imaju tu ideju, to nije neosporno. A ne, pa Beograd je po broju stanovnika jedan od gradova koji ima više ovih sportskih kladionica i šta ja znam, tih kazina, nego Las Vegas malo. Las Vegas, pa da. Pa dobro, bit će i on možda balkanski Las Vegas jednog dana, sve je to moguće. Znaš, tako da, ne znam za tu situaciju, ja sam uvijek radio i tako je sad... Dešavalo se ono, ispunjavao sam taksu za ovih 30 godina, 35 godina i, ne, nisam 35, 25 godina, jedno 10 godina nisam ispunjavao taksu uopšte, ali kupao sam ja tako neke stvari za keš, ali možda je to bilo manje, nikad mi nisu, oni jesu to pooštrili kad je ono bilo od 2009. 10. godine, baš zbog tih malverzacija da se prikaže, ako ti kupuješ kuću za keš, taj što ti kažeš, da ti prikažeš odakle ti je taj keš. I sad ti ako imaš odakle izvor donosi tamo iz Evrope ili ovo, ono nisu oni postavili puno pitanja, jer ova zemlja voli da pare dolaze ovde. Znaš, voli ona da dolaze, isto kao što Švajcarska voli da se pare dolaze u njihove banke i ne postavlja ti puno pitanja kad ti stavljaš pare u švajcarske banke. Stavio si samo kada je da nisu falsifikovane. Slična stvar je bila kad je Milošević bio na vlasti i kad su ljudi jednostavno počeli da beže iz Srbije, kada su počela da se uvode sankcije i tako dalje. Jedina zemlja, u stvari jedna od malih broja zemalja koja je primala ljude iz Srbije, znači bez ikakve vize, bez ikakvih problema, je bila Južna Afrika. I u Južnu Afriku su ti mogao da uneseš para koliko god si hteo i da kupiš šta god hoćeš, a nisi mogao da izneseš jedan jedini dolar. Pa tako rade pametne zemlje, tako rade pametne zemlje. I da sam ja predsjednik bilo koje zemlje, donesi pare, brate, radi šta hoćeš, ali ako hoćeš da izneseš, mi ćemo da postavimo tur, da te strpamo u zatvor ako izneseš više od 5.000 dolara. Nećemo baš da za 1 dolar, 2, ali 5.000 dolara ako izneseš, ideš u zatvor i gotovo. Tako rade pametni političari i pametne države. Dobro, pazi, Južnu Afriku je kontrolisala Engleska. Navodno, više nije. Mada ja nisam siguran u to. Pa znaš kako, upoznan sam ja i s tim, jedno vreme je Južna Afrika bila najveća industrijska zemlja u Africi, jako dobra, međutim to je bio onaj period apartheid i to, i zato što je bio apartheid, oni Belci znaju tamo zašto je bio apartheid, a znaju i ovi ovde Belci koji žive u ovim isključivo crnačkim medijama, zbog čega je bio tamo apartheid, znaš, jer postoji određene grupe ljudi, neće da rade, vole da varaju državu, vole da žive na državnim jaslama, znači da dobijaju neku državnu pomoć, da ne moraju da rade. Ja sam s tim stalno suočen ovde, sa mojim stanarima i to. Mislim, ova erija nije tako loša, spada u neku srednju i malo bolju srednju eriju, ali se doseljavaju iz onih ratnih zona ovde u Americi, iz New Yorka, iz Oranđa, gde su spaljene kuće, gde drog dileri vode glavnu reč i korumpirani policajci koji primaju da bi ćutali. Primaju deo novca da bi ćutali. Ti kad pitaš onog policajca, on kaže, jaj, premestili su me tamo da radim u kancelariju. Ja mu kažem, pa zar ti nije bolje u kancelariji nego da tamo juriš ove životinje krimose po ulicama? On kaže, ne, ne, pare su na ulici.
Ti znaš o čemu se radi, to kad su pare na ulici. Znači da dobija taj mito, da pusti, da progleda, a ovde u ofisu šta ima? Ima svoju platicu koju onaj pačenik tamo u firmi u Beogradu što radi za državu i to mu je to. Tako da ima razloga, znaš šta, nisu svi, ima dobrih ljudi u svakoj grupi od tih naroda i u Južnoamerikancima i u Crncima i u Belcima i to, ali kad se gleda onaj procenat koji je odan kriminalu, daleko je veći kod ovih minoritija nego kod majoritija u Americi, nego kod ovog većinskog stanovništva u Americi. Znači, kod ovih manjina u Americi je daleko veći taj procenat što se bave prodajom droge, kriminalom, neradom, znači da budu na državnim jaslama, da im država plaća o disability, da im daje pare, da imaju za hranu, bonove za hranu i to i sad postoji zbog toga, znaš šta, kad se pojave ti rasni problemi, treba prvo se zapitaš zbog čega su se pojavili. Zašto bi neko, ja kad sam došao ovde, mi je bilo drago da vidim različite ljude, da idem po različitim restoranima, da upoznajem različite kulture. Meni, ja sam to voleo. Da. Međutim, sad počinje da se distanciram od tih drugih, dugo nisam govorio, od tih drugih grupa ljudi. I to je to, znaš. Imam određen krug prijatelja, biljer, prijatelje i to je to.